Ako primećujete strategiju Vučića, a to je da se on distancira od Srpske napredne stranke i da pokušava da bude taj jedan opšte nacionalni lider koji mu daje tu mogućnost da ako postane sutra fanatični Evropljanin koji će da ne samo da usaglasi politiku sankcija prema Rusiji, nego da uvede i dodatne koje niko drugi u Evropi nije uveo, on može za partnere da uzme delove sadašnje opozicije. S druge strane, ako odluči da okrene leđa Evropskoj uniji, da pravi neki azijski savez sa čeličnim prijateljima Kinezima, takođe može računati na podršku određenih sada opozicijnih krugova. U tom pogledu je njegov lični koalicijni potencijal zaista velik. Jer vidimo da ljudi u tim grupacijama koje spominjamo nisu uopšte gadljivi ako im se ponudi da budu deo neke politike, pogotovo ako u tom delu neke politike znači da i oni postaju delom značajni državni funkcioneri. Znači ta postizborna prevara, jer ne verujem da glasači, ne znam, ove desne opozicije glasaju za svoje liste kao potencijalne partnere SNS-a. Dakle, da li bi onda pre izbora moglo se napraviti neki dogovor, kao što je u Crnoj Gori bilo, posle izbora ne sa DPS-om? U dobrom duhu ove emisije ćemo se opet vratiti na jedan primer iz prošlosti, pa ću vas podsjetiti na 1997. godinu, kada su mnogi glasači desnice glasali na predsjedničkim izborima za Vojislava Šešelja, protiv Lilića, a posle protiv Milutinovića, SPS-ovih kandidata, misleći da glasaju za promenu vlasti, a tako. Što naravno tadašnji režim nije dozvolio. Pod sumnjivim brojanjem glasova Milutinović je postao predsednik Republike, a par meseci kasnije taj Šešelj, za koga su ljudi glasili da bi smenio SPS, je ušao u SPS-u u vladu, postao potpredsednik vlade, i ne samo on, nego čitava Srpska radikalna stranka. Dakle, to vam je taj primer, to može da se dogodi hipotetički, evo, nek uzme 15%, nek uzmu ti zavetnici, i ako SNS bude nedostajao toliko mandata da formira vladu, nikakav problem neće biti da se napravi nacionalni konsenzus, da se uvedu, ne znam, da se obustave evrointegracije, da se napravi vlada desna ili leva u nekom drugom scenariju.